Ja, pa, udrila me struja malo preključe, nego šta sam teo da pričam. Kaže, đavolje varoši, jesen 2016. na 2020. Ulazim ja, majski vrt, ona silna utopija oko mene. Nema sivila, ima samo one lepe lepote, mirisa, divno, divota, ptica mi se popiša na rebro. Jedem ja posle onaj sutlijaš, fino protiče jutro, knedla mi jedna zapadne u grlo i počnem da teče mojim venama. A onako silno, snažno, jako, poput Dunava. A moram li uđem unutra? Ući ću ti za 15 sekundi ako mi ne otvoriš vrata. A što li si se utopija ovdje? Majka me ne voli, čako me ne voli, braća i sestre me se odriču, vazda ne mogu, ubiću se, Smiri se, jada! ubiću se, jada, skočit ću. Ajde, jada, nemoj da mi se preladiš, da uzmi ovaj peški da se ugrleš. Ne znam. Meni je vazda sve crno. A što li ti je crno? Pa viđe gore svjetla. A viđe ga što me prebači u ovaj top. Pa hoću utopija. Adame, kad će ta kafa? Evo. Uberi kafu, veruj mi, slobodno. Evo, kafa. Hvala, Adame. Ovo ba, sam rekao da nema kave unaj. Rongrani ste za uvijek. Bježte napolje, mene na oči nećete više. Adame, ništa si uradio. Sad si mi se utopija operao. Kako se ja kafu da pijem kad više nemamo niš pored? Samo ne brini, ja ću vatru da ti izmislim, samo nemoj više da ti isterišaš ko bogate molim. Ti utopija i uvek previše tražiš, ti utopije. Oh, you look so handsome. Utop i ja. Da si ti to jeo? Završi smo ga, top, ja više ne bi dodao.